Moram da kažem da me ovaj mail iznenadio. Kada su mi rekli da treba da snimim jedan kratak video, to je za mene odmah trema. Moram da priznam da se dugo nisam snimao ni za šta, ali još više odgovornost koju onda osjećaš kada ti drugari koji rade fantastične stvari daju jednu titulu koja je najviša koju oni mogu da daju, a to je titula Jedi-a. A ko u Nišu ne zna ko su Jedi, ja spamtim jednu robotsku svadbu koju smo pravili zajedno sa klubovima Rotarija, još ima tome već dosta godina. I onda shvatite koliko sve to na neki način otkačeno, a duboko u sebi znate da je ispravno i da treba da bude tako otkačeno. Da bi se radile dobre stvari, pogotovo kod nas, pogotovo u naše vreme, mora se bude malo otkačeno. I onda se setim jednog citata, baš dok sam pričao s Milošem, citata koji sigurno znaju svi učenici kojima sam predavao Don Kihota, da je previše razuma zapravo ludost. I da je najveća od svih ludosti zapravo gledati svet tačno onakvim kakav jeste, ne dopuštajući sebi da ga vidimo onakvim kakav bi mogao da bude. U tom smislu ja sam stvarno srećan što, evo sada mogu da kažem da sam još i Jedi uz sve što radim, i trudit ću se zaista da svojim imenom i svim onim što radim i kao pojedinac i u organizaciji nauči me na obrazovanju u Srbiji, što mislim da je jako, jako važno i najveća misija koju sam ja u životu pred sebe postavio profesionalno. Trudit ću se da opravdam eto i tu titulu džedajskog viteza iz Niša. Hvala vam ljudi i nadam se da ćemo da trajamo zajedno i da uspevamo u nekim pobedama za svetlost i protiv mraka.